U toku je žurka u Bele kući, a ljubavni par Luna Đogani i Marko Miljković su uspeli da se posvađaju pre njenog početka. Njima je danas mesečnica veze, a Miljković je sanjao snove koji su zasmetali Luni, pa je ona bila radoznala o čemu je to razmišljao dok je spavao. Šta si sanjao, sinoć? Sigurno nisi mene sanjao, bila je radoznala Luna. Bitno je da sam rekao, oko, volim te. Luna, ne laprdaj, molim te. Rekao je žustro Miljković. Luna je potom Marku rekla ljutitim tonom da ide na žurku bez njega, što je on odbio i ipak odlučio da je čeka, budući da je primetio u kakvom je raspoloženju. Nakon toga nastavili su da se prepiru u kazinu. Ne, ja nisam nadrkana, samo bi da se svađaš sa mnom. Hajde lepo reci, a ne, ako si nadrkana, boli me kurac. Nijednom me nisi pitao, ne umeš lepo, meni pažnja treba i kada nisam u PMS-u, rekla mu je Luna. Pet puta sam te pitao, to je tvoj PMS, kada će da prođe to tvoje više, izjavio je Marko.